Ja sam čuo da vi gajite voće. Da, ja se bavim voćarstvom. Ovako, ako kažemo 74. to je kasni period. Onda 67. bio mi je otac izvrsni poljoprivrednik, odnosno voćar. E od onda na našoj parceli od hektar je voće se uzgajalo. Šta gajite? Višnje, breskve, grožđe, jabuke, kruške i tako dalje. Gajio sam i maline i to je druga priča. Ima li plasmani, šta je najisplativije? Višnja je za nas, za naše podnemlje super. Ona uspeva u ovim našim uslovima, stigne za berbu kad su izbegne suše, kiša je dobro došla sada, da, tako da imam sada 12 kg po jednom stablu. To je po hektaru, pa sada ne računamo ako je 1000 stabala po hektaru, da se ne bavimo tim ekonomskim stvarima, ali je mnogo duplo isplativije nego pšenica. Jeste zadovoljni cenom, imate li plasman? Plasman je pijačni plasman. Samo pijaca? Da, samo pijaca. A hladnjači, jel dajete? Pa ne, ove godine nismo dajali jer bilo je vremena za pijačni plasman. Bilo je i super kvalitet. Ostalo voće? Pa breskve isto pijačni plasman. Naše voće... Sve na pijacu? Sve na pijacu. I mi smo, kažem, ako se bavimo tradicionalno voćem, onda svi me znaju i svi kupuju od mene. Evo, samo da vas pitam. Da. Naš seljak svaštare. Šta vi savjetujete? Ja savjetujem odavde, pa do ovo celo, do ponora, do kostura. Pa nema šta, ne treba da se analiza zemljišta pravi kad znamo da je rasadnik bio voćarski kraj. Ponor je isto, se bavi rasadnikom višnje i tako dalje. Bilo i nekad i grožđe. Znači, samo voće. Samo voće i voće. Koje je voće pod jedan? Pod jedan je višnja. Onda? Pa jabuke, ne bi jabuku preporučio jer to treba više prskanja, nismo bi, ali višnja, trešnja može da, trešnja. Odavde do babušnice Pirotsko polje? Samo voće, šljive, višnje i ostalo voće. Grožđe, da, pogledajte, to je naš... Pa gnjilanje uvek ima grožđe. Uvek ima grožđe, sada, ja sam posljednji zasadio vinograd, to je bilo 2000. godine. Od onda nijedan čokoladni nije sadio. To je žalosno. Da. Za buduće generacije.